su na broju. Život je samo do pola kad nema rock'n'rolla. I nije Božji dar ako je polovna stvar. I rock'n'roll počinje kad se siđe iz bine. To je najbitnije. Mogu samo da očekujem dobru atmosferu kao i kritiku. Ja sam pratio rad gospodina i slušao sam ga od deteta i znam ko je i šta je. I vrlo dobro znam šta mogu da očekujem ovde. Ja sam Ina, inače se bavim isključivo, ja to nazivam crnom muzikom, ne volim mnogo rock and roll ni belačku muziku. Volim isključivo crne vokale i tako neku stariju muziku. Vas sam videla dva ili tri puta, ja sam 87. godište i ne znam baš najbolje čime ste se bavili, ko ste. Ali se vrlo radujem što ste došli, dobrodošli nam i imat ćete sigurno mnogo stvari da nas naučite. Eto, to je možda. Možda ću ja od vas. Možda i vi od mene, tako. Ja sam kao dete slušao Vatreni poljubac, imam čak kući i ostale neke ploče. Mislim da smo čak jednom i sarađivali, podsjetit ćemo se posle kroz priču. Jesi mi ti nudio da spavam s tobom? Ne, ovaj mladić. A možemo i trojku, što? Poštovanje. Sima, drago mi je. O, svaka čast. Ali je bubnjar, stariji gitarista i ja sviram bas. A kad si stigao, Simo? Pa rano. Njega sam dobio sa 20 godina. Ej, u prisutku. 17-21, ja imam 61. A jeste u bendu? Pa sad trenutno smo se formirali, ali napolju radimo u probu. Imate još vremena da probam. A šta ovdje se tako pravi kombinacije, jel? Prave se, menjuju se svakako. Isto? Da, bože da. Ja sam naš. Ja sam bio dobar klarinet. Jel da? Pa, pretpostavio sam, zato sam si predstavio. Super. A šta sviraš, pjevaš, šta radiš? Bas. Iti bas. A vraćam se u kontru. A, valja, super. Super, izgledate, pravo rockerski. To je to. A, dobre. Dečko mi pomljati. Pa ili ima ženski bend, nema? Pa meni je pretežno ženski bend. Meni jeste pretežno ženski bend. Jel? Da, da, da. Imam dva. Inače ili ovde? Inače, da. A ovde? Pa dobro, ovde. Tako se spojimo, jel da smenjuje sama na smenju. Ja, to sam čuo. Pa vidjet ćete. Biće malo problem za dolet, ali gledat ćemo da vam ustupimo neki da imate samo vaš, jer ovdje je kaos na to. Sami bili ste u rijaliti. Rešit ćemo to nekako. Jel ti zovu Crna Mamba s obzirom da pjevaš samo... Čuču, meni neka samo crna. Black. Da, samo crnu muziku volim da pevam, ovo ostalo me sve muče. Zato je promukla, je li to? Ne, nego sam bila šef kuće, pa sam se drala na klinke, pa mi je otišao glas u telepatičke metre. Sad ćeš ti da me odmeniš, može? Da se odmeniš. Je li on tvoj šećer? Jes. I slušaj mi, da ne bi uzimali svi. Moramo ga negdje. Vi, Matri. I u kafu. Matri, tvoj šećer. Vidi, kako te zovem, Minić? Kako ti ime? Mislim, kako te zovem ja? Nickname? Mić. E, Mićo. Stavit ćemo ovde. E, valjda. I to ne dirati, napisat ćemo ne dirati. A ja? Miće zakolje nekog pipno. Bude neko pipno šećer, Miće. I, a ovo je tvoja kafa, Miće, isto, ovo? Aha. E, dobro. Evo, samo da napravim, pa ću menju staviti. Evo. Čekaj, evo ti. I sad ti sipaj koliko hoćeš. No. Kako se gasi ringla? E, Matri, ovako. Držiš ovde. A ti to ne vidiš, jebi ga. Tak kad se pali? Isto to, viš, ovdje ima, viš ovo. Ja? Aj probaj, samo da vidiš. I? Viš ovo. I onda koju hoćeš ringu? Imate, vidi, gled, ovo je sad nula. Pritisni ovdje, ajde. Ne, ne, drži, moram držiš prstom. Aha. E, i sad viš ove nule. Sad moram, viš da je ova nula. To ti je ova, viš. Da. Ovdje pritisneš, vidi. I sad ovdje imaš plus. A jebi, ne znam, vidiš. I sad pritisni ovdje, plus, 9. Da bude 9. Ne, ovdje, Mati, izvini, 9. Plus, tu. Neću se stalo na prije. Ja sam zajedno, izvini. Nula, opet pritisni ovdje. Ajde, opet. I sad pritisni... A ne, sad stoji na 3. Tu na 3 jebimo, Mati, to je greška neka. Tačka je stavljena, ova zato valjde. Ajde, evo, nula. I treba da bude ovdje pritisnemo i sad ovdje plus ovaj. Evo, piš 9. To je najjače. Reci mi, koliko si oduševljen sa ovim ljudima prije svega? Kako gledaš sad nove ljude? To je to.
Ja sam to očekivao, zaista, da su to normalni ljudi opušteni. Yes. Jer to pre svega muzičari, ne mogu muzičari biti zli, namćori, ne mogu. Jer čim se bave muzikom, muziciraju, znaš, izlazi to iz njih, mislim, ne može zlo da izlazi. I... E, znači ovo je vaš krevet. A sad nema ništa sasno. Vaš, sad nema ništa. Da. Čebe i to. Stavit ćemo čebe ovo drugo ovde. Evo. A pomerit ćemo ovo ovde. Tu je rock and roll kaš. Da. Kao ti ga rastori sad. Evo. Svako ne, pa ovo je moj život. Apsolutno. Muzika, druženje, zezanje, tako. Vrk.